Ćao dragi moji, dobrodošle u mom novom videu posle mjesec dana. Jer mi meni verujete da sam ja htjela da posnimim video 1000 puta. Nikada dođem do toga. Kompletno loša organizovanost. Dakle, ja što volim da sam organizovana osoba, ovo je bilo ludilo, pogotovo ovo leto, te kad smo bili na odmoru, svaku sedmicu se jedno dijete bilo razbolalo, tako da vam ne pričam. Da, što sam htjela još da kažem. Ovaj video, ako ste ga kliknuli, nije na temu kako vi dobite svog muškarca iz snova. Htjela sam vam samo da vam kažem koje su zamke kad vi dođete do nekog muškarca i mislite da jeste to vaš muškarac iz snova. Ako vas zanimaju moje knjige, ako vas zanimaju coachingi, ako vas zanimaju konzultacije, sve možete da si pročitate u opisu ovog videa ispod. Tako da, a ja što se tiče moje kose, pošto znam da će biti pitanja, da, odlučila sam da skratim kosu, da izvadim nadogradnju, mnogo mi se oštetila i da idem, imala sam već neku brown boju, mada mi se mnogo isprala, na brzinu znam, pošto će mi te postaviti pitanja, mnogo mi se isprala boja i čak je došlo na zeleno i onda sam odlučila da stavim neku hladnu smeđu kosu jer mi se kosa potihitno mora da mi se oporavi i stvarno sam što nikad ne ostavim kosu na miru i non stop nešto prčkam sa nekom blesavom. Izvinite, nemam ništa protiv nadogradnje nego za sebe, što si onda uništavam kosu samo zato što ne mogu čekati da mi kosa poraste. Tako da sam sad na nekome putovanju do zdrave kose. Evo, toliki update, mada niste kliknuli ovaj video zbog moje kose. Dakle, muškarac iz snova. Muškarac iz snova više puta može biti to narcisoidna osoba, da se to, moram da kažem, čak i desi u 70% slučajeva i što jeste mnogo žalosno, ali mnogo istinsko. Dakle, muškarac iz snova će se vam predstaviti kao osoba koju ste vi čekala cijel svoj život. Pazite, muškarac koji vas želi da vas osvoji isključivo za svoje vlastite potrebe je mnogo inteligentna osoba. I ne mislim samo na seks, mislim za generalno da vas osvoji za sebe, da postanete emotivno navučena na tu osobu. Predstaviti će vam se ko muškarac kojeg ste vi želela. Biće mnogo pametan i dozvolit će vam da puno pričate i da ga sve zanima. On će vas ocijeniti, on će vas proučiti šta vi želite, šta vi ne želite, koji su vaši snovi, šta vas je bilo uvrijedilo u prošlosti, šta vi nikako ne volite i čega ste mnogo željni, kakve su vaše prioritete, kakve su vaše emocionalne potrebe. On će vas slušati baš ono otvorenim očima i ko da guta šta vi želite, vi ćete misliti wow, ovaj čovjek me stvarno sluša prvi put u životu da me neko sluša šta ja pričam. On će da guta šta vi pričate. On će da vas sasluša sa velikim ušima samo zato da sazna sve od vašeg života. I šta se onda desi? Polako će on to predstaviti u svom životu. On će vam se predstaviti kao muškarac vaših snova, jer on će biti sve to što vi u stvari želite. On neće biti samo onaj vaš standard preko koga vi ne idete, on će biti ono više od toga, ono što ste vi uvek tražila. Zapamtite da to jeste veliki i težak oblik manipulacije. To je, u psihologiji se kaže, zrcalna slika vašeg ponašanja i vaših želja, što je napravljena namjerno zato da bi se neka osoba emotivno vezala za vas. To je plan. Dakle, što mislim da bi se neka osoba emotivno vezala za vas, ne kao za vas, nego za njega, da bi se vi emotivno vezala za njega. Morate znati da je to od početka njegov plan. Neke narcisoidne osobe nemaju to plan unaprijed što ga planiraju šta će uraditi, nego im dođe, znate, ko tata na mamu, poklopilo se. I on će se ponašati onda sprema vama da ste vi stvarno pogodila ternu ovaj put. Da ste se našli, da ste duša jedne duše. Najgora fora u svemu je da taj muškarac iz vaših snova
u toj osobi nikad nije ni postojavao. I znate kad ćete to saznati? On kad osjeća da ste vi uložila u tu vezu, da ste se vi emotivno vezala za njega, da ste vi sa svim svojim bićem u ovoj vezi, bam, on vas je dobio. Odjednom nije ništa tako kao što je govorio. Odjednom je uvek neki razlog zašto nije tu sad tako i da će jednom biti. Odjednom je ta svet u kojem ste vi nekoliko vremena živeli, koga vam je on predstavio, nestao. Znate šta? I onda ćete ga sad, nakon vremena, nakon godinama, vidjeti kao najzločestiju osobu koju vi možete sebi zamisliti. Osobu koju ste najviše voljela, koja uopće nije nikad postojavala, sad je osoba koja je kompletno drugačija, vi ga mrzite i ne znate šta ćete sama sa sobom, kako ste pala u toliku zamku, jer znate zašto? Zato što vas on odsvija sad najviše zna. On zna svaku vašu tačku, emotivnu slabost. On zna vas bolje možda čak nego vi sama sebe. Desi se često da vaše slabosti, vašu ranljivu stranu upotrebi u svađi ili kad nešto želi protiv vas. I to jeste teška manipulacija i ne samo to. To je manipulativno i mentalno nasilje. I znate zašto to radi? To radi zato što da mu nije potrebno preuzeti odgovornost za svoja dela i za sve što je pričao. Najgore je što znaju i vaše trigere. On će tačno znati šta mora uraditi kod vas da izazove svađu, da ima razlog da onda ide, da ima razlog bilo šta da uradi. On tačno zna šta mora kod vas da uradi, da će vama potegnut ovaj triger, da budete vi odreagovala kako on kao inače ne voli da odreagujete na taj način, što se derete, što psujete, što ne znam šta radite, da ima izgovor da on može sad otići, da vam prebacuje kakva ste vi osoba, kako se vi ponašate, kakva ste vi u stvari žena i kako vi ne valjate. I vi ne možete da verujete da se ova idilična osoba odjednom tako promenila. Samo što ta idilična osoba nikad nije ni postojavala. Moram vam nešto da vam kažem. Imala sam nekih par primjera na svojem coachingu gdje su se takve stvari izdešavale. Još se desilo to da je devojka ispričala svoju priču, ne znam, sa bivšim dečkom ili ne znam šta, i rekla mu je da neće sebi više nikad u životu dozvoliti da joj se to desi. Ta osoba će uraditi baš. Znate zašto? Zato da je povredi emotivno toliko da ona ne zna više za sebe i da je posle toga gladi, ljubi i ne znam šta će da kaže, iako je takva onakva, on će ostati sa njom. Ima jedna očuvana rečenica koju ti narcistični muškarci, ima i žena, da ne pričam da ih nema, kažu kad dođe do toga da želu da osvoje tu ženu, i to je najviše puta ovakva: joj, ne mogu da verujem šta ti je ovaj čovjek radio, stvarno, pa to se ne radi, pa ja to nikad tebi ne bi uradio, mislim, neke stvari se stvarno ne rade, ti si jedna žena do kojeg ja uopće osjećam tako kako osjećam, mislim, umjesto da je zahvalan da te imao, ti si za mene kraljica, ja to tebi nikad ne bi mogao da ti uradim. Pazite se, ljudi, kad vam to pričaju. I zašto je onda to uradio? On se isto hrani na taj način kako ste vi emotivno se vezala za njega, plus okrenut će priču. A priča će okrenuti ovako: pa ja sam znao da od početka nije to tako ko što jeste, to je predobro da bi bilo tako, pa pogledaj kakva si ti, kako se uzrujavaš. Ja sam očekivao sasvim neku normalnu osobu, a vi na
na ivici sa živcima jer vas je neko toliko isprovocirao, toliko vam je povukao zadnji živac, ne znate više šta bi, totalno ste se iznervirala, možda čak i spsovala i to, i ona kaže pa vidiš kakva si ti osoba, pa ko može da voli takvu osobu, ili znao sam da to nije tako od početka, da si ti samo glumila i jako ste mu htjela samo dati ljubav jer ste mislila da jeste on vaša idilična osoba. Dakle, šta želim da kažem sa ovom videom, jednu veliku naviku. Ne davajte vaših emotivnih, ranljivih informacija vani. Nek radi zato da vas doživi ranljivo. Neka se potrudi da vas upozna emotivno. I to nije mali rad, i to nisu dve, tri kafe, i to nije jedna večera u mjesecu. Tako da znate. Uglavnom, drage moje dame, budite pazljive, tamo vanje ima svega i svašta. Ja vam želim predivan dan, predivno večer, gdje god da ste, ljubim vas puno. I hvala što ste pogledale ovaj moj video. Ćao!